Ćao, čao, Aleks. Ćao, Aleks. Moramo dalje. Mogli smo i da joj kažemo čao, mačko. Ćao, mačko. To je nekako dobar uvod u naše sledeće druženje i razgovor. Ti imaš kucu, je li tako? Što? Ti imaš kucu. Imam. Ja imam macu. Da. Milijana ima kucu, Rale kucu. Znači, ja sam jedini mačkar u našoj ekipi. Ali je poenta da su... Žana ima dve mačke. Žana, dobro je, ti... Milica ima mačku, kaže. Ima još neku u reži, neku ljubimca. Dajte neku skuče to, malo. Pasa li mačka? Koleginice, trojka moja najlepša. Šta imaš ti? Kamera, tri. Mačku. Mačku ima. Dobro. E sad, večna ta dilema. Ko je bolji ljubimac? Mačka ili pas? Moguće su mačke prešle u vodstvo. Znači, strašno. Izvini, kad se božanstve. Mislim, i psi su, ali kao... A i mi smo promenili... Nije to u pitanju ko je bolji. Mi smo promenili pozicije sa razlogom. A sad ću vam Ognjen ispričati zašto. Neću ja, ti ćeš ekskluzivno. Naša sledeća tema jeste pas ili mačka. Šta je i ko je za jedno, ko je za drugo i kog ljubimca odabrati. Da li psa ili mačku, o svemu tome. Pričamo sa Aleksandrom Gavrićem i Aleksandrom Trajković iz Animal Rescue, koji je došao u društvu mace i kuce i naravno našeg Badija, a i Aleksandrom Trajković iz Le Petit Mrnjao festivala i naravno došla je u društvu. Ko je maca, Aleksandra? Ovo je maca Lena, ona je spašena pre dve nedelje, sređena je kompletno veterinarski i prava maza. Imamo iznenađenje, Ognjen i ja. Sada će on reći. Ja moram da vam kažem, poštovani gledalci, ja imam macu koja ima sad sreću da je napunio 4 godine i lomio sam se da li da udomim u stvari nekog psa, ali zbog obaveza i posla to nikako ne želim da se usudim. I pošto ste mi rekli da tražimo dom ovoj predivnoj maci, ja bih vas zamolio da ova maca bude sada deo moje porodice i da ga vodim kući kod se. Da je vodim kući kod mog Sredoja. Sredoje, stiže pojačanje, Snežana. Šta da ti kažem, prekrsti se, to je moja majka. Živim s njom, ali ona kao da živi svojim ljubimcima. Onda na kraju ovog razgovora neka to uručivanje bude pred kamerama. I Lena ostaje sa mnom do kraja ovde, slobodno. Maco, molim te, razmisliš jednom. Ili neko pitao to? Želiš da ideš kod ovdje? Molim vas, donesite mi telefon da pokažem kako izgleda mačka kad se ja staram o njoj. Kako je moja maca? Dobro, ajde sad ovako. Šalim na stranu, hvala vam za ovo. Jel postoji pravi odgovor na pitanje ko je bolji kućni ljubimac, pas ili mačka? Pa po meni ne postoji. Mislim da i Aleksandar i ja imamo i pse i mačke i podjednako ih volimo i podjednako ih negujemo. Dobro. Svaki ljubimac, sad naravno zavisnosti od obaveza, oni koji su zaposleni i koji žive u stanu, za njih ja bih preporučila uvek macu, zato što su mace samostalne, spavaju 20 sati, ne moraju da idu u šetnje, koriste posip. I prosto su onako nezahtevne što se tog dela tiče. Dok psi, naravno ima onih malih psića koji idu na peleno i to, ali ja, na primjer, ove veće pse, mislim da ne znam šta da je napolju, da ih ne bih mogla naterati da vrše nuždu napolju. Tako da oni zahtevaju šetnju i zahtevaju malo više pažnje od maca. I oni ne vole da budu sami onoliko koliko su mačke. Tako da, ko je previše zauzeti i ko živi sam, za njega je maca. Žao vas, ti to sve lepo pričaš, pogledaj, Badi mirniji od vaših mačaka koje su u krilu tu. Badi svoju priču i sve pobija ovo što pričaju. Ovo je, znači, nevjerovatan pas. Molim vas, ja moram da budem na strani Badija, a evo, moj kolega se već, naravno, odlučio za još jednu macu i na strani je Sredoja. Ja sam ga inače okarakterisala kao čoveka koji je svoje maci obezbedio da živi bolje od vlasnika. I bolje živi od mene. Znači, živi, ima fontanu, ima svoju sobu, ima... Svoje igračke. Čovjek mi napriča sve i svašta, tako da, Aleksandra, da znaš, ali ja, naravno, šalim na stranu. Ja se sad samo brinem kako će njih dvoje da se implementiraju, saglasno to. E, to je, to je pitanje za Aleksandra. Pričali, bitno je da mace se u početku onjuše preko transportera, i da steknu taj prvi kontakt. Dobro. E sad, ako maca koja već živi tu pokaže onako malo agresivniji stav, onda je moj savjet uvek da se zatvori maca koja je došla u drugu sobu, dok oni 2-3 dana preko vrata se ne upoznaju. Madalena je toliko dobra i nežna da ona neće pokazati nikakav znak. Ona je kod nas tek 2 nedelje, već se uklopila i sa kucama i matalone. Tako je. I sad kada smo kod kuca i maca, Aleksandre, kako zapravo jedan vaš dan u vašem domu izgleda sa kucom i sa macom? Ja bih samo dodao par nekih stvari vezano generalno za pse i za mačke, po čemu se razlikuju. Kod pasa sve to ide mnogo brže, kod mačaka to ide sporije. I to upoznavanje i sve ostale stvari. Mačke su dosta opreznije i dosta su... Mačkama je najvažnija sigurnost od svega.
psi vole društvo, psi vole da su u našem društvu stalno, mačke vole da žive same. Izoluje se. Mačke vole da žive same, tako da ako usvajate mačku, znači ako neko sad želi da usvoji, naprimjer, da razmišlja pas ili mačka, ako ima vremena, može da usvoji psa, ako ima vremena da za šetnje i sve ostalo, međutim, ako nema vremena, ako je zauzet, zaposlen, preporučujemo da usvoji, ako mogu, mačke dve koje su iz istog legla, naprimjer, koje su sterilisane ili kastrirane, jer je dobro, naprimjer, ako čovjek nije kod kuće, da mačka ima društvo neko. Naravno, te mačke će se maziti obe sa vlasnikom kad on dođe kući, ali mačke mogu dosta dugo da budu same, kao što je rekla Aleksandra, mačka 20 sati može da spava. Zato kažem, s te strane, znači tu je neka razlika. Što se tiče tog privikavanja, mačkama treba malo više vremena. Znači morate malo više imati strpljenja s mačkama nego sa psima. Psi će mnogo brže da se jednostavno prilagode, da se priviknu, ali kažem, pa njih dvoje žive zajedno, inače on nju bišti, inače sad ćemo, evo da probamo da izvedemo to, dođi vamo, Badi. Ajde, dođi, Badi. Dođi vamo, Badi, da idemo malo da bišti Šadu. Teško da ćete njega u televizijskom studiju. Badi inače živi sa 18 mačaka i on te mačke brani, on te mačke brani od drugih, sad ćemo da idemo, samo da li će da ustane. Ajde, dođi vamo, Badi, dođi vamo malo, ajde malo Adu. Ajde malo Adu da bišteš, dođu vam, sad će onda dođi, dođu vam, ne tamo, dođu ovdje. Inače, Badi joj brani tih 18 mačaka od drugih pasa. Jedini problem, kad se mačke pobiju među sobom, onda on ne zna koga da brani. I onda jednostavno dođe, on čuje mačke, nešto se dernije, nešto se dešava. Ne, ona hoće da se mazi sa Badi, ima Badi ništa. Pa oni dvoje žive zajedno, inače zimi te mačke, kad je hladno, na primjer, one dođu u ovaj telegru na Badija. Prekriju ga skroz, njima se samo njuške vidi, zato što on topao, pa im fino bude. Badija, ajde malo da biše Šadu. Ajde malo Adu da bićeš. Jao, Bože, dragi. On sad hoće ja njega da češkam. Ovo može samo kod nas u studiju. Tako da se Badija zbuni samo kad se mačke pobijom dođe i se ne zna koga da brani. I stane ovako i gleda, pa kao što se bijete, mi smo isto čopi. Tako da psi tako jednostavno funkcionišu po tom principu. Ćao, ljubavi, pa zna, doći ti kod mene. Neka ga samo tu kod vas, samo neka se tu, da ne bi upao u macu, jer u suštini Badi neće macu da juri. Nego radi se samo o tome što... Evo ja ću da vam pomoći. Radi se samo o tome što maca ne poznaje Badija. Ajde viš, te mi. Maca ne poznaje Badija, pa će to uplašiti. Tamo idemo malo kod Aleksandra u studiju. Oj, ognje sad. Badi sad hoće s njima da se pozdravi. Babi sad prošao bukvalno... Od kamerama do kamerama. Aleksandre, ajde realno samo da podvučemo neke, da kažem, prednosti jednih, odnosno drugih ljubimaca. Kada pričamo realno, upravo ste sada rekli, recimo mace spavaju 20 sati, mogu da ostanu same i to je stvarno prednost ako neko želi, da kažem, po svom nekom životnom temperamentu, da možda bira mace u tom slučaju. Da, isto tako si naviknu na određeno vreme kada idu napolje. Šta se dešava kada se vrati te kući, ko se više, da kažem, obraduje, ko je ljubimac, pas ili mačka? Različito se obraduju. E kako? Pas pokazuje to kroz neku vrstu euforije, skakanja, znači igranja, oduševljenja te vrste. Međutim, mačka priđe, isto tako se obraduje, mačka priđe, mazi se s vama, dođe kod vas, legne, prejede i tako dalje. Tako da, jednostavno, samo pojente u tome da drugačije pokazuju ta svoja osjećanja. Ma znam ja to, zato smo i tu. Ko je pametniji? Pa tu ne mogu da kažem, kao pametniji, da vam kažem nešto, mačke su isto jako inteligentne, samo što to ne pokazuju opet na taj način. Dobro, kako pokazuju? To su različite vidovi inteligencije. Dobro. Verujte mi, evo, na primjer, Ada. Ada jako dobro shvata razne stvari koje treba oko sebe. Ona zna, na primjer, to kad vidi nekog nepoznatog psa, ona osmotri prvo i vidi kako se taj pas ponaša. Na osnovu toga će da proceni kako će da reaguje. Znači, također sa ljudima, isto tako. Znači, ona gleda kako se ko ponaša prema njoj i na osnovu toga reaguje. Znači, ona jako dobro zaključuju. Sve životinje, i psi i mačke, pošto komuniciraju neverbalno, jer, na primjer, mačku nikad nećete čuti da mačke mjauču među sobom. Mačke komuniciraju neverbalno, jedino sa ljudima mjauču. Kad nešto od nas traže, oni nama pokušavaju da objasne. A pošto mi ne kapiramo što oni hoće, onda moraju da nam mjauču. Tako isto i psi, na primjer, laju prema nama nešto hoće. Moramo da vidimo što oni hoće, znači moramo da ih poznemo malo bolje. Aleksandra, a psi, znamo da možemo da ih izdresiramo tu maksimalno, što se kaže, da nam budu poslušni. Kako je sa macama? Koliko su poslušni? Mace isto, one znaju komande ukoliko se radi sa njima, ali je problem sa macama što su one malo tvrdoglavije. Kako je ona raspoložena, tako će da odreaguje. Isto tako kažu da mace ne znaju svoja imena i te kako ih znaju. Tačno, kad pozove macu po imenu, dođe ta maca koju zovem. Tako da one sve znaju u stvari, ali samo je pitanje da li žele da vas poslušaju u tom trenutku ili ne. Pa koliko je lepa. Pa ona je stvarno, evo je već okrenuta ka kameri, jako dobro, jako dobro sluša. Sad smo pričali o tome da zapravo Badi živi zajedno sa macama. Te glupo je reći da li postoji mogućnost, ali stvarno, ako neko želi i psa i macu u jednom domu,
Kako to da se desi? Naviknu se oni jako brzo. Videla si Agnetu, dovodila sam je ovdje onu malu kucu. Se sećaš? Sećam se i da svi kažu kako se slažu ko pas i mačka. To je nekako asocijacija na loše. To je samo fraza, kao i mnoge druge. Da ako progutamo dlaku, da ćemo umreti i slično. To su sve neke priče iz praistorije. Ali pas i mačka stvarno mogu biti najbolji prijatelji. Jel tako, Aleksandre? Mogu, pa evo dokaz. Ovo vam je dokaz. Na kraju vidite, na kraju sami, nije ovo jedini slučaj gde su pas i mačka zajedno. Znači ima mnogo takvih slučaja. Aleksandra također ima i dosta pasa i mačaka. Znači jednostavno, vi ako ste postavite kao vođa čopora i ako odredite pravila u tom čoporu, znači bez obzira da li su tu psi i mačke, i ako vi zabranite psima da jure mačke, oni to neće raditi. A mačke ako shvate da su zaštićene u tom čoporu, ona se onda neće plašiti pasa, neće bežati od njih. Tako da jednostavno kažem, tu negde može da se napravi harmonija. To samo zavisi od nas ljudi, najviše zavisi od nas ljudi. Mi smo vođe čopora, mi određujemo pravila jednostavno kako će stvari da funkcioniš. Znači, ako mi dozvolimo psu da juri mačke ili ako ga učimo da juri mačke, on će biti takav prema svim mačkama. Ako branimo, evo pogledajte kako Badi uopšte ne pokušava u macu da juri. Jasno. Znači, Badi je zabranjeno da juri mace, bilo koje vrste. Ne samo svoje, nego i tuđe mace. Znači, ja svaki put kad vidim Badija da stani da gleda neku macu, ja mu branim jednostavno i kažem ne to da radiš. Iz prostog razloga, ja znam da on neće maci ništa, ali ta maca ne zna. Ona se plaši, jednostavno čim ju pas gleda, pomisli da je možda njegov plen. Zato kažem, moramo mi da reagujemo. Svaki put mi smo ti koji smo glavni. Da li maca osjeća kao što osjećaju i psi, odnosno izražavaju svoje osjećanja? Kako ne, da. I sreću i tugu i tekako izražavaju. I prosto osjete kada smo mi tužni ili... Evo sad upravo dok sam bila na šminkanju, jednu šminkirku je bolao stomak, ona je uzela Lenu, sedela je kod nje. Nekih 15 minuta nju je stomak totalno prošao. Joj, čuješ ti ovo? Lena je prela cijelo vrijeme kod nje. Svaki dan kada dođem kući, ne postoji problem, tenzija, moj sredo dođe tu. Ne trebaju lekovi za smirenje pored mačaka. Absolutno, ja imam mačaka. Ja htjela sam i ovu anegdotu da ispričam. Pre 10 godina spasila kucu u mazu. Ona je sada pokojna, imala je 15 godina. Uginula mi je letos. Sterilisana je, međutim, mlečne žleze su proradile i njoj je mleko krenulo. U tom trenutku sam spasila dve bebe, tek progledale, sisac i mace. I ona je meni bukvalno njih iz krila uzela i krenula da ih doji, tako da je ona njihova zamenska mama bila. Da, imam i snimke i slike, živi dokaz, da. Pa to je neverovatno. Ali ajde nešto da kažemo i za pse, stalno mace, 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 Aleksandre. Evo sad sam ispričala za mazu koliko je bila mene baš iznenadili. Šta? Pa stali ste mi na stranu mačaka. Ja ne mogu da stavim na stranu pasa iz prostog razloga što ja volim i pse i mačke podjedno. Pa znam. Tako da kažem s te strane. Ognjen, Aleksandre, ja ostaje do sama. Ne možemo da pravimo, ne možemo, možemo znači u nekom... A ne pričamo o ljubavi, pričamo samo o funkcionalnosti, odnosno... Nije, kažem, dobro, ovdje je zanimljivije. Kako osjećaš da može, da li psa ili mačku, da li je to iguana ili nebitno šta je, bitno je da ima ljubav i pažnju i sve ono što je potrebno. Dobro, znam. Ali ja se izvinjavam sad. I da su se psi mnogo pre pripitomili nego mačke. I da su tu negde psi se mnogo više prilagodili ljudima, mnogo više su evoluirali na taj način da su nama, da kažem, više nam odgovaraju. Zato postoje i veći broj ljudi koji voli pse nego mačke. To moramo priznamo definitivno. I mnogo više se novca troši na pse nego na mačke. Iako mačak ima više nego pas. I na primjer, evo u Beogradu, kad radimo ta spasanja, mi vidimo na terenu, znači mačak ima jedno bar 5 puta više nego pas. I to zbog toga što mi ne odgovorni vlasnici. O tome treba da pričamo najviše. Da postanemo odgovorni vlasnici, da jednostavno sterilišemo životinje, da ne pravimo neželjena legla, da ne puštamo te mačke na ulicu i te pse na ulicu, jer svaki dan nas ljudi zovu, znači te mačići, te štenci, pored kontejnera, te u kontejnerima, te na raznim mestima. Znači jednostavno, to je naša slika. To je jednostavno, mi treba da se postidimo svega toga. Zato su te životinje napuštene našim delovanjima. I nikad ih ne zovemo lutalice, mi ih zovemo napuštene životinje. Da lutaju, nego što ih mi napustili. Tako da treba i tu da pričamo stalno, znači su to napuštene životinje i da utičemo na ljude, da razgovaramo sa njima. Badi i Ado su, na primjer, deo jednog programa koji se zove Mjau Mjau Ekspert, gde mi idemo po školama i radimo sa decom. I deci objašnjamo i pokazujemo kako na pravilan način da priđu životinjama, kako da ih pomaze, znači kako da vode računa, kako da prepoznaju na kraju njihovo ponašanje. Jer bitno je isto tako prepoznati kad je pas agresivan, kad nije, kad je mačka agresivna, kad nije. Kako da im priđemo na pravilan način da ih mi ne zbunimo, znači da ih mi ne uplašimo, da oni ne pomisle da smo mi njih napali. Mačke osjećaju također isto našu energiju, ja vidim i po svom ljubimcu, kada sam ja napet, koliko je on zbunjen i koliko zapravo osjeća. Sve mačke prepoznaju psi, da. Kopiraju nas kao vođe čopora, isto. Psi jako dobro čitaju našu mimiku.
mimika lica, znači to što mi, kako mi reagujemo, znači mi ne moramo ništa ni da govorimo čak. Psi mogu jako lepo da se dresiraju, da se nauče, znači samo pokretima, samo izrazima lica, čak ovo što ne mora ništa ni se govori. Znači ko se potrudi, pas će sve da nauči. Zato što, ono što kažu, pas liči na vlasnika, znači pa upravo to jeste zato što pas kopira svog vlasnika. Pas kopira vođu čopora. Pas radi isto kao što radi i vukovi, na kraju kraju što radili, znači toliko godina. Znači u evoluciji... To je ono kad kažu kakav vlasnik, takav i pas. Upravo to. I mi prepoznajemo vlasnika po psu. Naprimjer, često se dešava da vlasnik priča jedno, da se ponaša prema svom psu. Mi po psu znamo tačno kakav je vlasnik. Vlasnik ne može da nas laže. Jer pas ne ume da laže. Ni pas, ni mačka ne ume da laže. Znači, oni jednostavno se ponašaju. Oni prepoznaju samo dobro i loše. I to je ono što je jako dobro, što životinje ovog tipa, znači, ne prave nikakve razlike kao mi što ih pravimo. Da su to nacionalne, verske, da su to političke, da su to seksualne, da su to bilo kakve razlike koje mi pravimo, to je sve potpuno nepotrebno i absurdno je. Vi ćete po životinjima vidjeti da one prepoznaju samo dobro i loše, ništa više. Kaže, mačke i psi nisu rasisti, pošto kao da li je rasna, da li je domaća, to je totalno nebitno. Moja putnica stalno jede, znači prepoznali ste me. Mi smo se našali malo pre, da, koja je rasa mačke, ja kažem, nije ni važno. Ja bih samo dodala, apropo ove priče što je rekao Aleksandar, poštovani auditorijumi, ne morate biti opterećeni bilo kakvim rasama. Toliko postoji centara, dakle možete udomiti fenomenalne, divne životinje. Nema potrebe da dajete besplatne cifre. Mi smo samo hteli da kažemo... Molim vas, udomite. Da je ovo srećna priča sa srećnim krajem, da zapravo i psi i mace mogu biti zajedno kao ognjeni ja, pošto on mačkar, a ja kučkar. Znači, u stvari, možemo da se družimo. Baš kao i ovi naši divni ljudi ovde. Sad ide ono pre nego nas Alex pozdravi. Official, hoćemo li official u programu? Ajde. Čekajte sad, ja kad dođem kući, sad moram usput do kuće da kupim novi posip. Oni mogu da koriste zajednički posip. Evo, izvinjam se, Milijana reže, smijem da pitam ovo sad privatno jer vodim životinju kući. Ovo je iznenada. Ljudi upoznaju. Ono što je bitno je, kažem ti, da ih upoznaš kada dođeš. Dobro, ulazim. Ulaziš, ostavljaš transporter zatvoren, puštaš da se... A nemam transporter za nju. Ja ću ti ostaviti. Ovo je naš. Dobro, bravo, dobro. Tako da Lena će da ide u svom transporteru, ostavit ćeš transporter, pustit ćeš i da se onjuše preko toga. Ako vidiš da je on baš odreagovao onako... U smislu? Ako je agresivan. Da je nervozan i da je besan, onda ćeš nju staviti u sobu, zatvoriti vrata i pustiti par dana da protekne. Dok se oni malo upoznaju, a ako ne reaguje mnogo agresivno, u smislu da nije on pod stresom, jer stres kod maca može da izazove mnogo velike bolesti, zapušenje mokraćnih kanala i sl. To je moj sad da je prošao pre dve nedelje i ne ponovilo se. Onda je moj savjet iskren da sačekamo još dve nedelje, da on bude stabilan, da ga ne stresiramo dodatno, pa da onda Lena stigne. Ja znam da si ti nestrpljiv. A s obzirom da je ovo ženka... Nema veze, kada su kastrati, njima nije bitno da li su ženke ili mužjaci. Pogotovo kada su mužjaci, ja kažem, mogu da stavim u jednu sobu 50 mužjaka i da ne bude ništa. Ali on nije, mislim, nije on... Nije namćeras. Ne, on je apsolutno karakteristike... Ej, imam ideju. Što rekao Aleksandar, da, kada dođe društvo, on se povuče i ode sam prosto na svoj krevet. To će se vidjeti, najbolje je da pusti da se upoznaju. Ma da, ide on, Aleksandar, nemate vi ništa da brinete, ja sam se zaljubio. Njegovog stresa. Nemojte brinuti. Čekaj, samo da njega zaštitimo. Pa sad posle kad ostanemo... Parazite, tabletice? Sve je dobila, da. Kad ostanemo u emisiji... To ću mi privatno posle, da. Kad ostanemo u emisiji imat ćeš dve mačke. Na kraju ćemo i Natali dati jednog mačora. E, mislim da ti treba jedan mačor. Za početak, jedan mačor. Meni je Badi dovoljan. Hoćete mi ostaviti Badija malo? Ako treba, ostavit ću. Kako ćemo da ih ubedimo ove divne mačke? Morat ćemo nekako. Možemo samo da začinimo s jednom šalom. Da ne zaborave ljudi, znači, možda pas jeste čovjeku najbolji prijatelj, ali ne zaboravite da mačke nikad nisu radile za policiju. Neću, Badi, nemoj ništa da ih slušaš, dođe ovamo. Badi, izvini, Badi, lažna uzbuna. Hvala vam mnogo. Hvala vam.